Dobar dan, moje ime je Marko Dulić i kod mene ćete imati vežbe iz ovog predmeta. Pošto je situacija kakva jeste, to će izgledati ovako nekako. U svakom slučaju, ako vam bilo šta nije jasno, slobodno pišite na mail profesoru Vetniću ili meni, ili još bolje dođite na konsultacije. Ipak je uživo lakše objasniti neke stvari. E sad, pre nego što krenemo, treba da raščistimo neke tehnikalije. Bilo bi lepo ako bi me svi poslušali, ali pošto je to kontam čak i teoretski nemoguće, moje da kažem, a vi ćete svakako da radite kako mislite. Što se ovog predmeta tiče, najbitniji je kontinuitet u radu. Možda ste čuli od starih studenata neke horor priče vezane za ove muzičke predmete, ali te priče nastaju prvenstveno zbog svesnog ili nesvesnog pokušaja teranja kontre i naravno failovanja u onome što sam prvobitno rekao i što je svima što se bave muzikom poznato. A to je kontinuitet u radu. E sad, šta to znači? To na prvom mestu znači da je bitan vaš rad i koliko se zalažete, a ne koliko mislite da ste talentovani ili neka slična glupost. Ovo su osnove i tu vas učimo da hodate, što znači da je sasvim dovoljno da posjedujete sve ono što imate, a ne ono što mislite da nemate. S druge strane, kontinuitet u radu znači da ne možete ovaj predmet da sednete i savladate za 2-3 dana ili nedelju dana pred ispit, ako pre toga niste imali nikakvog kontakta s muzikom. Mada čak i ako jeste, ne mora da znači da će vam to biti od koristi. Nekom će biti lakše, nekom teže i to je normalno kao i sve ostalo u životu. Ako želite trbušnjake, ne možete da sednete i radite trbušnjake 24 sata. Nisam doktor, ali mislim da mogu slobodno da kažem da biste bez ikakve prethodne pripreme tako samo pocijepali trbušne mišiće. Isto i sa muzikom, samo što bez trbušnih mišića. Znači, da biste imali trbušnjake, potrebno je da svakodnevno radite pomalo, jedan duži vremenski period i onda će se vidjeti rezultati. Bitno je da razumete sve što radimo, jer ako vam je jasna prva lekcija, lakše ćete razumeti drugu. Ako su vam prve dve jasne, treće ćete lakše da shvatite. Ako vam prva nije jasna, pa mislite da ćete lako to kasnije skontati, pa dođe druga koja vam još manje jasna, nemojte misliti da će vam treća biti lakša pa ćete nju prvo. Tu je sve povezano. Zato još jednom napomenjem da ako vam nešto nije jasno, bolje pitajte. Biće i vama lakše da skontate kad su manji zalogaji u pitanju, a bit će i nama lakše da ne moramo sve iz početka ponovo da objašnjavamo. Eto, nadam se da sam bio jasan, pa sad mislim da možemo da krenemo laganim koracima u upoznavanje sa notama, notnim sistemom i klavirom, to jest klavijaturom. Naravno, mislim da je suvišno da napomenem da vam je potreban neki oblik klavijature da možete da vežbate, ali sam eto ipak to uradio. To je bilo kao da pokušavate da radite trbušnjake, da nema... Dobro, to je sad možda malo loše poređenje, ali ste razumeli što hoću da kažem. Ok, možda možete da napravite kratku pauzu posle ovog mog elaborata, pošto je bitno da sve razumete što pričam, pa da lakše nastavimo dalje. E sada, kao što možete da vidite, imamo tu dva reda sa linijskim sistemima koja su spojena ovim znakom. Ono što je bitno da znate jeste da gornji red predstavlja sve ono što sviramo desnom rukom, a donji levom. Treba da ih pratite istovremeno. Zasad ćemo najizmenično svirati levom i desnom, a kasnije ćemo svirati istovremeno. Zato se oni čitaju u isto vreme i zato ćemo u buduće o ovom paru sistema govoriti kao da je i jedan red. Znači, na ovoj strani ovo nam je prvi red, ovo nam je drugi red, a ovo treći. Gledamo za sada prvi red i tu vidimo jednu notu koja bi trebala da vam je poznata sa predavanja, a to je ton C1.
Ona se javlja jednom u violinskom ključu u desnoj ruci, a zatim u levoj ruci u bas ključu. Ajde, odmah da vidimo gde se ta nota nalazi na klavijaturi. Kada pogledate klavijaturu, vidjet ćete da imamo bele i crne dirke. Crne dirke su uvek po dve ili tri naizmenično. I sad pogledajte na sredinu klavijature i nađite par crne dirke. Prva bela dirka na levo od njih je ton C1. Zato se on nekad i naziva srednje C, jer se nalazi tu negde otprilike na sredini klavijature. Uvek se na ovaj način orijentišite na klavijaturama. Nikako nemojte da brojite tonove od početka, jer će vam pod jedan trebati 100 godina da skontate gde ste i šta radite. Pod dva, vjerojatno ćete vežbati na manjim klavijaturama, pa kad budete svirali na redovnoj od 88 dirki, izgubit ćete se ku burek u svemiru. I onda ćete uporno da krećete od pogrešnog tona, kad treba nešto da svirate. A po tri, možda pogrešno izbrojite. Tako da, tražite dve crne dirke na sredini klavijature i prva dirka na levo je ton C1. Ok, pošto smo to sad razjasnili, idemo dalje. Možete da primetite da nam je ovaj red podeljen na četiri jednaka dela nekim linijama. Te linije se zovu taktice, a ti delovi taktovi. Kao što vidite, imamo četiri takta u prvom redu, četiri u drugom i četiri u trećem. Oni nam služe da lakše artikulišemo muziku. Kao što kada pišemo razmaci među rečima nam služe da se lakše snađemo u rečenici, tako nam i taktovi pomažu da se orijentišemo u muzici. E sada, u prvom redu, u prvom taktu imamo zapisanu jednu notu, to je C1, u desnoj ruci i pauzu u levoj, što znači da leva ruka ne svira. Imamo i ispisan tekst ispod note. Sada treba tu jednu notu da podelimo na četiri jednaka sloga. Desnom rukom ćemo stisnuti tu notu na klavijaturi i držati je sve vreme dok pevamo tekst na toj tonskoj visini. Kako to zvuči? Jedan, dva, tri, čet. Eto, je li jasno? Znači, samo treba desnom da stisnete notu C1 na klavijaturi i u isto vreme da počnete da pevate tekst na toj noti. Jako je bitno da sva ta četiri sloga budu jednaka. Istu stvar sad treba da uradimo sa sledećim taktom, s tim da sada leva ruka svira, a desna pauzira. Treći i četvrti takt su isti kao i prva dva, ali se razlikuje tekst. Aj, sada da čujemo kako to zvuči. Dva, tri, čet, obilazim ceo svet i pevam čisto. Još jedna mala stvar koja puno znači. U prvom taktu, iznad note C1, možete da vidite broj 3. To nam označava da treba da sviramo trećim prstom. U drugom taktu nam piše broj za prst ispod note. To je iz praktičnih razloga jer nam se tekst nalazi u sredini. Znači, u ovoj vežbici notu C1 sviramo trećim prstom i obraćamo pažnju na to da sva četiri sloga u svakom taktu budu jednaka. Menjamo ruke i ponavljamo tonove samo na tim slogovima gde
ponovo ispisana nota i to je to. To je to što se tiče prvog reda. U drugom redu ćemo započeti malim prepravkama. U prvom taktu piše duplo duže, a treba da piše duplo brže. Prepravite to. A u drugom taktu nam pišu neke note u desnoj ruci. Njih pretrtajte ili šta god, samo nemojte da pamtite to. Znači, papir sa notnim tekstom, osim za čitanje, nam služi zato da možemo da pišemo po njemu sve što nam je potrebno, da što bolje izvedemo to što je potrebno. Beležite ove stvari umjesto da ispisujete ispod svake note koja se kako zove. Mislite da time sebi olakšavate stvar i to možda i jeste tačno, ali samo trenutno. Nije čak ni privremeno. Bolje iskoristite priliku sad, dok je izuzetno lako gradivo da naučite koja se nota kako zove i gde se piše, jer ćete potpisivanjem nota samo napraviti sebi problem kasnije i višestruko otežati učenje pesmice. Ok, sad se vraćamo na vežbicu i možemo primetiti da na svaku notu sad imamo po dva sloga. To znači da posle svaka dva sloga treba da ponovimo notu C1 na klavijaturi. Kao što smo u prošloj radili na svaki takt, sada to radimo na pola takta. Mislim da je to jasno. Evo kako zvuči. Duplo brže sviram sada, lako prst na dirku pada. Još jedna stvar. Tu vidite da se od nas traži da notu C1 sviramo drugim prstom. Bitno je da zapamtite da nije svaki prst vezan za po jedan ton na klaviru, jer srećom nemam 88 prstiju. Znači, svakim prstom možemo svirati više tonova, ali sad nije ni fora da sve sviramo jednim prstom. Treba da koristimo sve prste što imamo. To se odnosi i na palac i na mali prst. I čisto da napomenem, kada se kaže prvi prst, misli se na palac. Mali prst je peti. Mislim, to se odnosi na obe ruke. Znači, prsti su nam prvi, drugi, treći, četvrti, peti. Da. Ok, i sada idemo na poslednji red. Tu vidimo da svaki slog ima svoju notu. I verujem da možete pretpostaviti šta treba da radimo. Znači, na svaku notu treba ponovo odsvirati zapisan ton, a to korespondira po jednu slogu. To zvuči ovako. Još sitnije note ove, ozbiljna nas svirka zove. Kada svirate, trudite se da što više vrhoprsta stiskate dirke. Ako nas ponovo zatvore, verovatno vam neće trebati nokti, pa možete malo da se izreskirate, pošto će vam biti teže da svirate sa noktima. Što znači, jel da ih posečete? To je to za sada, ostanite dobro, pa se vidimo uskoro. Ili bolje rečeno, čujemo, pošto ne vidite mene, a ne vidim ni ja vas, a nema veze.